Gledaoci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Boje grada. Početak još jedne radne nedelje, prema rečima meteorologa, obeležit će promenljivo vreme, bit će prohladno, maksimalna dnevna temperatura u Pirotu danas do 9 stepeni, narednih dana, kako najavljaju, bit će sve toplije. Što se tiče današnjeg izdanja emisije Boje grada, pored ostalog, naš gost bit će direktor Doma zdravlja, dr. Radovan Ilić. Vidjet ćete kako je bilo na otvaranju dve izložbe u petak u galeriji Čedomir Krstić, a gimnastički klub Soko juče je u hali K bio domaćin prvog kola prvenstva jugoistoka Srbije u C programu ženske sportske gimnastike. Ovo su samo neke od tema o kojima govorimo u narednih sat vremena. U petak je obeležen Svetski dan zdravlja. Tim povodom i naš gost, pored ostalog, je i dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja u Pirotu. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan. Ovo je samo Svetski dan zdravlja, samo bio povod, evo, da vas pozovemo da gostujete kod nas, ali ima puno tema o kojima ćemo razgovarati. Eto da krenemo od onog najaktuelnijeg. Kako trenutno radi Dom zdravlja, kako radi COVID ambulanta? Eto, COVID je bio u stvari i glavna tema i ovog Svetskog dana zdravlja. Pa jeste, vi ste već jednim delom odgovorili na to pitanje što se tiče organizacije rada Doma zdravlja. On je i dalje podeljen na taj COVID i non-COVID sistem. Bez obzira što u zadnje vreme cifre govore o nekom blagom smirivanju COVID epidemije, ipak mi još uvek zadržavamo taj sistem rada i verovatno će on biti u funkciji sve dok sama epidemija ne bude otkazana. Šta pokazuju brojke poslednjih dana? Brojke nisu tako loše. Zadnjih mjesec dana imamo ukupno smanjenje broja obolelih koji se javljaju prema COVID ambulantama za odrasle i za decu. Te cifre se na dnevnom nivou u ukupnom, dakle, skoro kreću negde od 100 do 150 pacijenata, pri čemu u dečoj COVID ambulanti imamo izuzetno retko detektovan COVID-19. Epidemiološki podaci ne upućuju pedijatre da testiraju veći broj dece, ali od onih testiranih imamo za sada negativne. A u odrasloj COVID ambulanti na dnevnom nivou se između 5 i 10 pozitivnih pacijenata detektuje, što govori o znatnom smanjenju broja pozitivnih lica na COVID-19, a i sama klinička slika koja je karakteristična u ovom periodu vezano za COVID epidemiju karakterišu je blaži simptomi, tako da i sama bolnica, naša pirotska bolnica, polako izlazi iz tog COVID sistema, jer se broj hospitalizovanih iz dana u dan smanjuje, oni su trenutno na 2 ili 3 hospitalizovana pacijenta i ukoliko bude tih sporadičnih u narednom periodu, njihovo stacionarno lečenje će se obavljati u COVID bolnici u Kruševcu. Prošle nedelje i grip je registrovan u Pirotu, tu su i one respiratorne infekcije karakteristične za ovaj period i dalje se svi javljaju u COVID ambulanti, je li tako? Tako je, COVID ambulanta je u stvari tako i koncipirana da se sva infektivna stanja koje prate znaci o infekcije gornjih disajnih puteva sa povišenom temperaturom ili bez nje, svi oni javljaju u COVID ambulantu, jednu ili drugu. Dakle, tu to primarno odvajanje na sumnjive po epidemiološkim karakteristikama i one druge od samog početka nije bilo prisutno, svi su tu i tu naši lekari na osnovu epidemioloških podataka, kliničke slike sa većom ili manjom dozom sumnje pacijenta usmeravaju prema COVID-u ili ne COVID-u, da se radi o nekim standardnim infekcijama koje su i onako karakteristične u ovom vremenskom periodu. Sve dok je aktivna COVID ambulanta, funkcionisanje Doma zdravlja ne može biti, da tako kažemo, normalno, jer su brojni izabrani lekari angažovani upravo u COVID ambulanti. Tako je, sama podela našeg rada na COVID i non-COVID sistem nas izbacuje iz onog standardnog organizovanja preko sistema izabranog lekara. Obzirom da su izabrani lekari angažovani u COVID ambulanti, mi ne možemo tim pacijentima koji pripadaju tim izabranim lekarima
obezbediti upravo te njihove izabrane lekare, nego sve pacijente prihvataju ostali u tom trenutku raspoloživi lekari. Mi smo se nadali da će možda doći sa ovim daljem opadanjem broja obolelih doći do ukidanja COVID ambulante i mislim da je, to je moje lično mišljenje, mislim da je veći trenutak da se to desi u domovima zdravlja u Srbiji. To potkrepljujem i činjenicom da u COVID ambulantama imamo na neki način i mešanje pacijenata, oni koji su COVID sumnjivi i oni ostali koji boluju od drugih respiratornih infekcija, i da li to povećava rizik za dodatno poboljevanje, možda je to tokom jeseni i zime bilo prisutno, ali evo sada vidimo da uz opadanje ovog broja pozitivnih pacijenata na COVID-19 mi u stvari time i dokazujemo da nemamo tu fluktuaciju virusa unutar same zdravstvene ustanove. Normalno mi primenjujemo sve protivepidemijske mere koje su propisane i to je verovatno i razlog zašto nemamo unutar ustanove prenošenje ovog virusa. Vraćanje na standardni sistem pomoglo bi ne samo domu zdravlja, odnosno nama zdravstvenim radnicima, najviše bi pomoglo našim pacijentima koji bi konačno mogli u nekom drugom miljeu da dođu do onih potreba koje su, moram priznati, u prethodnom periodu u više slučajeva bile i odlagane. Sa smanjenjem ovih brojki, kada govorimo još uvek o COVID-u, manje se priča o vakcinaciji. Da li vakcinacija protiv COVID-a i dalje funkcioniše i da li se ljudi javljaju za vakcinaciju? Vakcinalni punkt i dalje funkcioniše, njegova delatnost nije suspendovana, međutim, sporadičan je broj naših građana koji se javljaju na vakcinaciju. Tu imamo zaostatke iz onog prethodnog talasa vakcinacije, gde je trebalo primiti i treću dozu, gde je trebalo obuhvatiti i one sa prvom i drugom dozom koji uopšte nisu vakcinisani, a evo najnovijim stručno-metodološkim uputstvima uvedena i ta četvrta doza posle 5 meseci od treće doze za karakterističnu populacionu grupu. Međutim, odziv naših sugrađana je izuzetno mali, sporadično se na dnevnom nivou vakciniše 10 do 15 naših građana. I ono što mi planiramo sada tokom aprila meseca, desit će se to oko praznika, mi ćemo ukinuti vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu, a samu vakcinaciju protiv COVID-a ćemo inkorporirati u rad pazarske ambulante. Da tu završimo bar za sada priču o COVID-19 i da se vratimo na Svetski dan zdravlja, nekako su ostale bolesti zanemarene u prethodnom periodu. Da li onako možemo u globalu, eto tako da kažem, šta je ono od čega Piroćanci najviše obolevaju i zbog čega se javljaju svom lekaru? Pa kada se radi o ovoj adultnoj populaciji, svakako primat zauzimaju kardiovaskularne bolesti, hipertenzija, neke druge srčane tegobe koje imaju, hronična plućna bolest, pre svega ove opstruktivne bolesti, i to je nešto što u duži vremenski period karakteriše morbiditet u ovoj našoj sredini. U dečoj populaciji svakako to su standardne respiratorne infekcije koje su zastupljene u skoro 80% naše dece kada posmatramo njihovo javljanje izabranim pedijatrima. Mi smo u ovom periodu, a pune 2 godine su prošle, mnogo proretili i smanjili one preventivne akcije koje smo, čini mi se, na jednom zavidnom nivou pre ove pandemije sprovodili kroz Dom zdravlja, bilo kroz naše javne nastupe ili kroz organizovanje raznoraznih radionica, poseta terenu, poslodavcima. To je sve zamarlo, moram reći, iz prostog razloga, ali svakako morali smo voditi računa da jedan jako važan segment u toj našoj preventivnoj aktivnosti zadržimo na visokom nivou, a to su 3 skrininga koja se sprovode u svim domovima zdravlja pa i kod nas. To je skrining za rano otkrivanje karcinoma dojke kod žena, skrining na karcinom grlića materice i ono što je u povoju upravo negde oko sredine pandemije pokrenuto od strane Instituta Batut i naše države, to je skrining za karcinom debelog creva. To nekako ide polako, nismo tu uspeli da postignemo odgovarajući
nivo u obuhvatu, ali se nadam da će naredni period biti obeležen tim našim dodatnim aktivnostima da privolimo naše građane da se jave na ove preventivne preglede. Obično kada razgovaramo sa vama, govorimo i o kadrovima, uglavnom o nedostatku kadrova. Evo, lekari su sada i deficitarno zanimanje na evidenciji nacionalne službe. Kako stojite trenutno sa kadrom? Pa ne mogu da se pohvalim da smo u domu zdravlja popunjeni onako kako sam ja to zamislio. Jedno je ono što vidi naš osnivač i to realizuje kroz odgovarajuća normativna akta, drugo je naša stvarnost na terenu. Poznata je činjenica da smo mi jedna od najrazuđenijih opština na teritoriji Srbije, koja svakako zahteva i drugačije sagledavanje kadrova u javnim službama, posebno u ovoj osetljivoj zdravstvenoj službi. Pre svega tu mislim na ove naše terenske službe koje su na zavidan način zbrinjavale u prethodnom periodu naše stanovnike van gradskog jezgra u našim selima. Evo, dve godine te naše terenske ambulante ne rade. Nadam se da će tokom leta moći da se makar u nekom obimu oni vrate svojim pacijentima na selu. Ali ovo ostalo što nas malo remeti, to je taj po meni neadekvatan propis koji definiše popunjavanje medicinskim kadrom. To su ti takozvani kadrovski planovi koje donosi ministar zdravlja na godišnjem nivou za sve zdravstvene ustanove uz sagledavanje određenih parametara, pre svega kretanje tog morbiditeta, odnosno razboljevanja stanovnika u određenom regionu, ali imam utisak da se tu ne obraća dovoljno pažnje i da se slabo osluškuju oni izveštaji koje prave zavodi i instituti za javno zdravlje, koji su u stvari jedini relevantni da prikažu tu našu kliničku sliku, da je tako nazovem, u našoj sredini i da na osnovu toga dođe do planiranja potrebnog kadra. Da ne spominjem hitnu službu koja je jako vulnerabilna, osetljiva je, ima sistem organizacije rada kroz 24-časovno angažovanje, a to je jako nepovoljan normativ koji je dat i računa se u odnosu na ukupan broj stanovnika koji zbrinjava, a to nam odnosi i onaj kadar koji bi možda bio u ovoj najrazvijenoj službi za zbrinjavanje odraslog stanovništva, jer tu je u stvari taj prostor gde nam manjka kadar kako bismo mogli da organizujemo rad kroz sve ove pre svega gradske ambulante i kako bismo aktivirali ove seoske ambulante kroz rad tih terenskih ekipa. U pravu ste kad ste rekli da je insuficijentan, deficitaran taj pre svega lekarski kadar na evidenciji tržišta rada. Mi smo u zadnjih mjesec, dva imali potrebe da zamerimo neke naše lekare privremeno. Nismo mogli da nađemo ovde u Pirotu. Zaposlili smo jednog lekara iz Vlasotinca i jednu koleginicu iz Žitorađa. Čujem da se slična situacija desila i u bolnici kod zapošljavanja, odnosno popunjavanja tih nekih mesta. Koja su to mesta, meni i dan danas nije jasno, o tome otvoreno pričam, jer se radi o zapošljavanju tih, da ih nazovem, dobrih đaka, dobrih studenata na nekim radnim mestima koje i nisu u ovom trenutku planirana tim njihovim kadrovskim planovima. A nekako stiče se utisak da su domovi zdravlja, ta primarna zdravstvena zaštita, nekako gurnuti u zapećak i malo se nalaze kao tema razmišljanja kod Ministarstva zdravlja kada razmišljaju o adekvatnoj popuni. Nadamo se da će se to promeniti. Evo, pa samo iskreno se nadam. Za kraj razgovora da vas pitam, pomenuli ste službu hitne pomoći, dokle se stiglo sa izgradnjom nove zgrade hitne pomoći? Pa sama izgradnja, odnosno dislokacija hitne pomoći u novi objekat je jedan od strateških projekata koji je u svoje spiskove uvrstila lokalna samouprava i realizacija se očekuje u ovom narednom srednjoročnom periodu, obzirom da je i u ovom skupštinskom sazivu na prošlogodišnjoj jednoj sednici skupštinskoj usvojen taj
naredni plan za strateške projekte koji će se realizovati i tu se nalazi Dom zdravlja. Ja posle razrešenja ovih drugih krupnih infrastrukturnih projekata u Pirotu, koji su svakako možda imali prioritet, smatram da bi zgrada, nova zgrada hitne pomoći trebala u narednih godinu dve da nađe svoje mesto među ovim prioritetnim projektima. Svakako sa iznalaženjem adekvatnog finansijera, tu svakako vidim i lokalnu samoupravu, vidim i Ministarstvo zdravlja, odnosno Vladu Republike Srbije. Projekat je gotov, sva dokumentacija, mislim da su i građevinske dozvole već gotove, izdate, ostaje samo da se nađu pare da se krene sa izgradnjom. O tome ćemo tek da pričamo. Svakako. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala. Povodom Međunarodnog dana Roma, koji je obeležen 8. aprila, u Pirotu je otvoren Centar za rani razvoj, edukaciju i integraciju Roma. Na ovom mestu odvijaće se aktivnosti pomoću kojih će biti unapređen položaj romske zajednice u našem gradu. Centar za rani razvoj, edukaciju i integraciju Roma imaće višestruku ulogu u unapređenju položaja pripadnika romske zajednice u Pirotu. Aktivnosti koje će se ovde odvijati bit će pomoć u pripremi dece za ulazak u obrazovni sistem, podrška tokom školovanja i uključivanja odraslih u tržište rada i radne procese. Danas otvaramo Centar za rani razvoj, edukaciju i integraciju Roma, ali pored toga ono što je mnogo značajnije jeste da je danas 8. april svetski dan Roma, te tim povodom želim da čestitam svoj romskoj zajednici svetski dan Roma, ali tako da im poručim da bi trebalo da radi na očuvanju svoje kulture i tradicije, ali i očuvanju jezika kao najveći romski identitet, ali pored toga da rade na suzbijanju stereotipa i diskriminacije koje vlade u našem društvu kroz upis u obrazovni sistem, ali i kroz pronalaženje svog mesta kako u društvu, tako i radnih mesta. Ovaj projekat realizuje Udruženje građana Ternipe uz podršku nemačke organizacije GIZ u saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog i uz podršku grada Pirota. Ovaj projekat danas je u suštini podrška gradu Pirotu u implementaciji lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Udruženje građana Ternipe je konkurisalo kod nas i dobilo sredstva za ovaj projekat i mi se nadamo da će već sledeće godine kad se ponovo okupimo biti zaista divnih rezultata. Ja bih najprije htjela da čestitam svim Romima, ali posebno Romima u gradu Pirotu, Svetski dan Roma i zahvalnost Udruženju Ternipe što je baš izabralo ovaj dan za ovako lepu manifestaciju kakvu imamo danas, a to je otvaranje ovog centra gde imamo priliku već da vidimo decu koja su došla i koja će imati odličnu obuku i podršku tokom projekta. Korisnici centra kažu da im ovaj projekat mnogo znači. Pa odgovara nam zbog decu, zato što će da nauče nešto bolje nego kući, da se druže. Puno da vam kažem, moje dete je samo ovako samostalno, igra se kući samo ovako, će u društvo da bude više, da napređuje. Centar za rani razvoj, edukaciju i integraciju Roma je, pored ostalog, opremljen bibliotekom igračaka i knjiga koja se zove Teodora u znak sećanja na šestogodišnju devojčicu koja je nedavno stradala u saobraćajnoj nesreći u romskom naselju. Najnovije izdanje Pirotske narodne biblioteke je zbirka pesama Sumpor autora Milana Manića Ujke. Milan Manić je svestrani umetnik, piše kratke pesme i priče, a više od 20 godina bavi se multimedijom. Poslednjih godina prisutan je kako na likovnoj, tako i na savremenoj književnoj sceni u zemlji i inostranstvu. Aktivni je član Udruženja likovnih umetnika Srbije.
A sutra će u Pirotu gostovati Narodno pozorište Zoran Radmilović iz Timočke krajine, a predstava kojom će se predstaviti Piroćancima je Narodni poslanik Branislava Nušića u režiji Miloša Jagodića. I u narednim minutima emisije govorimo o kulturi, izložbe Fosili u antropocenu i nasleđe autora Branimira Karanovića i Selme Đulizarević-Karanović otvorene su u petak u galeriji Čedomir Krstić. Reč je o digitalnoj grafici i ručnom radu, a posetioci galerije izložbu će moći da pogledaju u narednih 15 dana. U Pirotskoj galeriji večeras otvaranje vaše izložbe. Šta će posetioci moći sve da vide? Pa eto, što se mene tiče, moće da vide moje grafike ili fotografike, kako se zovu. To je serija fosilizacija, takozvana, pošto su motivi fosili nekadašnji i fosili današnji koji će sutra biti fosili. Tako da je to jedna, da kažem, duhovita, interesantna paralela različitih elemenata. Naravno, meni je neka likovnost tu najbitnija, tako da ja biram predmete koji su mi atraktivni vizuelno, likovno, ali koje imaju asocijacije, jer su to uvek paralele, kažem, poređenje dva predmeta ili više predmeta po nekoj sličnosti, a u stvari jako udaljeni vremenski jedni od drugih. Tako da, kažem, prosto krenuo sam pre nekoliko godina u tu seriju i ne mogu da se zaustavim, jer stalno pronalazim novije i novije detalje, elemente koje snimam i onda ih pretvaram u grafičke listove. To je digitalna štampa, da kažem, savremeni način štampanja, različit od dosadašnjih grafičkih tehnika i tako dalje. Iako ja, da kažem, uvažavam sve tradicionalne tehnike. Otac mi je bio profesor grafike, ja sam studirao grafiku, tako da, kažem, prosto smatram da svako treba neku inovaciju, da napravi neki mali korak u razvoju i grafičke umetnosti, likovnosti neke, tako dalje. A koliko je sve ovo teško da se napravi i zahtevno? Pa, nije teško, nije zahtevno. Ja sam našao najlakši mogući način, ali sam ga 40 godina pronalazio. Tako da je išlo postupno. Kažem, sada je pojednostavljeno, digitalnom tehnologijom pojednostavljeno je mnogo toga, ali su dragocena sva iskustva prethodnih tehnika i rada i tako dalje. Jer ipak ja 50 godina se bavim grafikom i fotografijom uporedo, tako da, kažem, jeste sada mnogo lakša ta proizvodnja samog grafičkog lista, ali opet neka vrednost nije više samo u manuelnom radu, nego u nekom intelektualnom postupku i nekom zahtevnom, da kažem, prosto nekoj ideji i tako dalje. Večeras je pored vaše izložbe i izložba vaše supruge, šta ste mi rekli da imate mnogo više bi bilo izloženo radova da nije i supruge? Ja, da kažem, dugo se time bavim, imam puno radova, ja se bavim i fotografijom posebno, izlažem, da kažem, vrlo često, eto, kažem, sad sam imao izložbu u Kruševcu, u muzeju, imao sam izložbu u Leskovcu na ovom samitu U fotografije, tako da, kažem, još uvek sam, jako sam u penziji, već još uvek se trudim da i dalje radim. Kakva su iskustva sa našom galerijom? Jeste izlagali? Divna je galerija, nisam izlagao ranije ovde. Drugo, moram da kažem, profesor Čedomir Krstić, čije ime nosi ova galerija, je stvarno zaslužan profesor. On je, da kažem, studirao sa mojim ocem pokojnim na Likovnoj akademiji, to su bile prve posleratne generacije. Bio je profesor zajedno s njim na akademiji 25 godina, ja ga se dobro sećam, iako nije meni bio profesor, ali ga se sećam i lika i dela i tako dalje. I, kažem, prosto divno je što imate legat Čedomira Krstića. Večeras u Pirotskoj galeriji izuzetno zanimljiva izložba. Vidimo gotovo da nismo imali ovako neobičnu
izložbu. Koliko je bilo potrebno vremena da je napravi? Pa izložba je nastala od praktično 19. do 22. Eto tako. Neki su do 3 godine. I šta bi trebalo da predstavlja? Šta posetioci kada dođu, šta će moći u stvari da je to da vidi? Izložba je inspirisana etnografskom građom. Odnosno našim kulturnim nasleđem i tradicionalnom nošnjom. Tu inspirisana je košuljama. Tako da posetioci mogu da vide radove na papiru i u tekstilu, moje crteže. Moja preokupacija je neka u crtežu i u slici, ja sam po obrazovanju slikar. To je neka floralna ornamentika, što se tiče ovih košulja, direktna inspiracija je bila izložba koju sam ja davno videla u Zemaljskom, praveći jedno istraživanje sa mojom koleginicom sa Fakulteta primenjenih umetnosti, poznatom kostimografkinjom profesorkom Ljiljanom Petrović. Istraživanje koje smo pravili o kaftanu. U Zemaljskom muzeju u Sarajevu bila je postavka koja je moja košulja. I ta postavka je na mene ostavila dubok utisak. Mislim, ja imam bakinu košulju, tako da i jako je dobro čuvam. I koliko je bilo potrebno, recimo, ove košulje da se izradi, naročito što ima i ove cvetne detalje? Pa ove sa cvetnim crtežima su prve i one su eksperimentalne. Na pamuku su i tu se boje za tekstil malo teže kontrolišu. Na svili se bolje kontrolišu, a ovde mogu da se vide radovi koji su i sa aplikacijama, i sa vezom, i sa tim porukama koje su preuzete sa opet tradicionalnih peškira kao što su one kuvarice ili svadbeni peškira. U nastavku emisije govorimo o sportu. Protekli vikend nije baš bio uspešan za pirotske sportiste, bar što se tiče timskih sportova. Fudbaleri Radničkog proteklog vikenda poraženi su u Paraćinu od ekipe Jedinstva minimalnim rezultatom 0-1. Nakon prvog poraza u prolećnom delu sezone, pirotski tim zauzima 6. poziciju na tabeli. Fudbalerke Jedinstva izgubile su vrlo važnu utakmicu u borbi za opstanak protiv ekipe Napretka iz Kruševca na domaćem terenu. Piroćanke su poražene rezultatom 1-3, uprkos tome što su na ovoj utakmici povele golom Maše Đunić. U okviru 18. kola Superbe lige, rukometašice Pirota na gostovanju ekipi Halas Jožef poražene su rezultatom 28-20. Ovo je Piroćankama 15. poraz u sezoni, a do kraja prvenstva imaju još 4 utakmice. U posljednjem kolu druge ženske lige Srbije, pirotske košarkašice izgubile su meč odluke za opstanak u prvenstvu. Od njih je ovog vikenda bila bolja ekipa Rudar iz Bora rezultatom 48-64, pa će sledeće sezone pirotski tim nastupiti u slabijem rangu takmičenja. Uspeh su postigli džudisti Pirota. Sofija Jovičić i Aleksandar Janjić, članovi džuda kluba IPO 010 iz Pirota, osvojili su bronzane medalje na juniorskom prvenstvu Centralne Srbije, koje je održano u Nišu. Sofija je sa 14 godina bila najmlađi takmičar na ovom prvenstvu. A gimnastički klub Soko juče je bio domaćin prvog kola prvenstva jugoistoka Srbije u C programu ženske sportske gimnastike u 4 kategorije. Takmičenje je okupilo oko 90 učesnika.
Značajno je jedno takmičenje u ženskoj gimnastici. Koliko klubova, koliko učesnika i šta je sve predviđeno danas? I vidimo da će trajati baš dugo. Da, ovo je prvo kolo, prolećno kolo C programa Gimnastičkog saveza Jugoistočne Srbije, ujedno i pri Gimnastičkom savezu Srbije. Najmasovniji ovaj C program nam je najmasovniji. Imamo predstavnike ovde iz 10 gradova naše Jugoistočne Srbije, od Prokuplja, Niša, Kruševac, Leskovac, naravno Negotin, Zaječar i tako dalje. Oko 100 učesnika ovde ima, tako da je ovo, kažem, ponavljam opet, najmasovnije naše takmičenje. Prvo kolo i drugo kolo u drugom delu godine. Ovo je ujedno, naravno, kvalifikaciono zajedno sa drugim kolom za državno prvenstvo koje se bude obično krajem godine. Šta sve učesnici, odnosno takmičari, rade danas? Ovo je C program, kažem, najmasovniji. Šta podrazumeva, na kojim spravama? 4 sprave, ženski višeboj podrazumeva 4 sprave, parter, dvojsenski razboj, gredu i preskok. Tako da, evo sad trenutno ovde je prva kategorija, malo drugačije, lakše vežbe, kako idemo u neku stariju kategoriju, druga, treća, to su malo teže vežbe, zahtevnije i tako. Koji je to uzrast? Ovo trenutno prva kategorija, uzrast od 1. do 4. razreda osnovne škole, druga kategorija uzrast od 5. i 6. razreda i treća kategorija iz srednje škole, znači kasnije 3. i 4. kategorije. Ovom prilikom evo ja bih se zahvalio i gradu Boru, gimnastičkom klubu Soko 2011, koji nam izlaze non stop, kažem, redovno u susret ovde prilikom organizacije takmičenja, velika sala, uvek su dobri domaćini, tako da je to ovom prilikom se njima zahvaljujem. Da li je ovo prvo takmičenje posle epidemije? Znamo da još uvek traje, ali su smanjene mere na ovakav način, uobičajeno? Mi smo ovde isto i prošle godine bili, takmičenje je održavano i tokom pandemije, naravno u tim nekim uslovima. Malo je bio i odliv dece, dve godine su duge, kažem, u gimnastici, tako da evo sad prvi put sa publikom, što verovatno znači i sami deci i trenerima, naravno sudije, svima. Videli smo, dve devojčice se povredale, koliko su česte povrede u gimnastici? Pa kažu da je gimnastika, eto, malo specifična za sport i boje se svi tih nekih povreda, ali opet da kažemo, statistički gledano, mnogo više povreda ima u nekom drugim sportovima sa loptom ili borilačkim ili tako nešto. Evo sad, dobro, to su neke male sitne povrede koje se dešavaju kao i kod svake dece povreda, noge ili bilo šta zgoda. Značajno takmičenje u vašoj organizaciji, najprije sve čestitke s obzirom na to da evo, epidemija još uvek traje, i prošle godine ste organizovali i evo i sada, i 100 takmičara. Tako je, kao što ste rekli, teške godine za nama, ali evo sada je publika polako i krenula i kod nas malo, ipak smo kod nas i specifično bilo, u drugim sredinama su sale i manje i malo je tesnija atmosfera bila, ali zahvaljujući Halike imamo komfor i ljudi mogu da sednu, da proprate celo takmičenje, dosta takmičarki, dosta sredina je došlo, hvala im na tome što su to ispoštovali ovaj večer i redovno prvo kolo C programa, našeg najmasovnijeg programa, tako da iz ovog prvog kola imamo još jedno drugo kolo i zbrajanjem rezultata imamo državno prvenstvo, naravno za prve tri ekipe koje budu bile najbolje po kategoriji, tri pojedinke i oni idu dalje i bore se za najznačajnije plasmane. Naši učesnici, koliko ima takmičarke u stvari? Tako je, gimnastički klub Soko u prvoj kategoriji pionirki predstavlja 5 takmičarki, a u drugoj kategoriji, odnosno u kategoriji starih pionirki, imamo 4 iskusne takmičarke koje se nadam da će jako dobro da povuku. Mi smo upravo sada završili sa pionirkama, bilo je nekih sitnih gafova, ali pratili smo i druge vežbače pa smo tu neki balans se drži i vidjet ćemo, vrlo je tesan rezultat i saznaćemo na kraju takmičenja kako smo prošli. Tako da vrlo je ovo značajno za decu zato što iz ovog C programa, iz ovih vežbi nadograđuju posle i idu dalje B i A program. Da li je značajno nagrade, odnosno eto ta mesta osvojena prvo, drugo, treće ili u ovom slučaju i nije?
Znate kako, na primjer u ovom slučaju nama jeste bitno jer imamo takmičarke koji imaju već ozbiljan sportski staž. Vi znate da i od rezultata jednog kluba zavisi budžetiranje i opstanak i od strane grada prepoznatljivost, nije sve to tako jednostavno. Ali imamo debitante koji se spremaju za neka druga takmičenja u toku ove godine i po nama bitno je da oni pregore taj najgori deo što se tiče ta terema, taj prvi nastup, apsolutno sve, i mi tu imamo potpuno razumevanje za taj prvi i drugi put. Posle će oni sve jači i jači da budu i mentalno i tehnički i bit će sigurni u sebi, to je naša pobjeda i njihova. Sad, verujem da postoji nestrpljenje, svi bi odmah medalju, pehar da odnesu kući, ali to ne ide tako lako, mnogo žuljeva, mnogo rada, mnogo upala mišića i nakon toga, tako je, povreda kad mora i onda dođu ti rezultati i onda je nekako tad drago, ali prođe izvesno vreme. Nadam se da imamo kvalitet, da možemo sada da stignemo do odličja i da nastavimo kontinuitet iz prethodnih godina. Ipak Pirot važi za jednu sredinu koja jako korektno radi sportsku gimnastiku i nadam se da će tako i da ostane. Vi ste već nekoliko puta učestvovali, odnosno dolazili u Pirot na ovakvim takmičanjima. Koliko sada imate učesnika, odnosno takmičarki? Sa velikim zadovoljstvom uvek se rado vratimo Pirotu. Dugi niz godina smo već redovni učesnici takmičenja u C programu. Jako smo zadovoljni uslovima koji Pirot sam pruža i uvek su rado dobri domaćini i izrazito se radujemo kad treba da dođemo ovde. Imamo 9 takmičarki u najnižoj kategoriji 1. i 4. kao i 5. i 6. razred. Za nešto starije takmičarke su već u nekim drugim programima. Kako tebi izgleda danas ovo takmičenje i koliko već vremena se baviš gimnastikom? Gimnastiku treniram već 5 godina i danas sam jako uzbuđena zbog takmičenja. Šta si sve radila? Radila sam barter, gredu, razboj i preskok. I je li teško? Pa nešto jeste, nešto nije. Da li očekuješ možda i neku medalju? Pa da. Jesi do sada osvajala? Ja. Koliko? 7 medalja imam. Koliko se ti već godina baviš gimnastikom i kako se tebi sviđa danas takmičenje? 2 godine, mnogo je lepo, baš sam bila uzbuđena i eto, uradila sam sve i ja se nadam da će da bude dobro. Jesi ti završila sa takmičenjem za danas? Jesam. Meni je danas evo prvo takmičenje, zadovoljna sam kako sam nastupila i mislim da sam dosta dobro nastupila za prvo takmičenje. Očekuješ možda i medalju? Da, očekujem. Do sada si osvajala neka? Pa da, osvajala sam tako, otprilike 1, 2, 3, 5. Koliko već treniraš gimnastiku? Evo već skoro 5 mjeseci. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša sutra organizuju još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Svi dobrovoljni davaoci mogu se javiti u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 15 sati. A mi smo stigli pred sam kraj emisije kada govorimo o vremenu. Trenutna temperatura u Pirotu je 7 stepeni, relativna vlažnost vazduha 59%, a vazdušni pritisak je 967 milibara. Duva severni vetar brzinom od 3 do 8 metara u sekundi. Minimalna temperatura juče bila je 3, maksimalna dnevna samo 5 stepeni. Sada gledamo i kakvo nas vreme očekuje tokom ove nedelje. Vidjeli ste narednih dana, sve toplije vreme, u petak maksimalna dnevna temperatura i do 26 stepeni. Vremenskim izveštajem završavamo i ovo izdanje emisije Boje grada. Ja vas pozivam da nas pratite i sutra od 10 sati. Hvala na pažnji i želim vam prijetan dan.